kakva je ta njegova kamera, GoPro 7, kolika je. Austrija protiv Njemačke, znamo da Austrija tu nema šta tražiti u biti. Laganica. Zaki, si ti prvi? Može za najstariji. Pa gledaj, prvi je onaj ko odluči biti prvi, jebote. Ja imam jebote super moto, jebote, pa nisam ja tu da ja tu slušam neke, znači.
ga digao jebate, a? Čekaj. Jak sam, buraz, jak sam, A je, radio sam čuješ? podaktice jučer. Pa gdje si to? Nisi. Opa, frende! Ovo su divljaci neki, to je to. To sam čekao. Zakaj nisu tu došli, kam je? Rekli su da će doći, ovako je minuta kao. Vodi po njih, šari, ajde. Znaš kaj, tu smo s motorom, igramo se, zato počnemo na konceru, a mi smo s GoProm, pa ćemo probati sad dođe. Znači šta se upravo dogodilo, tu su prošli dečki na motorima, a vidite mi se malo igramo i družimo. I sad će Šari probati otići po njih, eto, i reći im ono daj dođite dečki, s njima malo na druženje ovo. No, sad ćemo vidjeti da li je Šari uspio to ispregovarati. Čujem neke zvukove, ali sad čujem samo jedan. Kao da su ona dva zbrisala. Da, vraća se Šari. Nije ih stigao. Kaj, nisi stigao? A? Ne. Prebrzi su dečki za mene. Čuješ, bok te, ti su ja tamo i za njima oni otišli. Ne mogu vjerovati da su ti izbrisali. A tamo sam pričao na kameru da bi dečki došli simo Šarih mora uloviti. Tužno vidimo. Buraz, ja brim da ja krivo motor vozim. Ne mogu. Stigo bi mu ovak volan dole. Ti tigaš volan, prende. Nemoj mi tigat volan. Evo, kuži dečki. Da, oni ga voze, ali Buraz on ima ovakvi motor. Ti ne vozi motor to.